crkva je bila u jako lošem stanju. Tu crkvu smo pokušavali par godina pre toga da renoviramo, ali nam nije pošlo nikako za rukom. Obraćali smo se patrijarši, ne znam kom je sve da vam kažem pravo, dolazili su, fotografisali, nikad nismo dobili ni jedan odgovor, niti je neko nešto uradio po tom pitanju. I onda smo se dogovorili, svaku selu da ono onoliko koliko može, neki malo manje, neki malo više. Dosta su nam pomogli turisti koji dolaze u Toplido, toplodolci koji žive i rade u dijaspori. Tako da mogu da vam kažem da smo mi bez većih problema skupili sredstva i adaptirali crkvu. Šta ste radili u crkvi? Crkvi smo prošle godine zamenili krov, što je bilo i najbitnije. Pa smo onda ove godine odradili i fasadu. Ostalo nam je da zamenimo vrata, da okrećimo crkvu i da se odrade oni detalji od gipsa koji su bili propali i koje smo skinuti. Također smo se pre dve nedelje sa ljudima iz Zavoda za zaštitu spomenika iz Niša dogovorili. Ljudi su nam izašli u susret da radimo na ikonostasu crkve i na freskama. Ikonostas treba da se očisti, nešto da se doradi, da se konzervira. Freske koje su propale zato što krov nije bio dobar, će se crtati nove, one koje su stare će se osvežiti. Biće tu par mozaika. Radovi će trajati, oni su rekli, prilike nekih 3 godina. Da. Tako da ja mislim da će za te 2 ili 3 godine Toplodolska crkva biti najljepša na Staroj planini, šta da vam kažem.